konkurs očekuje svakog dana da se raspiše, u ovom trenutku trebamo još jedan korak da završimo, čim se taj korak odradi, bit će konkurs raspisan za naše građane, znači sve je spremno. Razlog zašto se ovoliko opet čekalo, opet kažemo ovoliko, opet zato što smo prošle, preprošle godine imali situaciju da smo isto u nekom trenutku raspisivali koji možda nisu bili optimalni, sa željom i nadom da svaka sledeća bude godina, da taj termin bude nekako ranije. Ove godine razlog je zato što je od strane ministarstva pokrenut nova forma tog konkursa, a opet glavni partner na celom konkursu jesu naši donatori iz Evropske unije i Svetske banke. A njihovi zahtevi, koji su dosta rigorozni, su morali da se implementiraju u sam javni poziv, tako da to na kraju rezultovalo da smo došli do ovog trenutka, znači početak oktobra, a da još uvijek konkurs nije raspisan. Kažem, očekujemo da koliko možda danas, sutra, eventualno prekosutra konkurs bude raspisan, naši građani biće obavešteni čak i pre raspisivanja, onog trenutka kada donesemo odluku, biće najavljeno raspisivanje i u najkraćem roku konkurs će biti raspisan. S druge strane, ono što na neki način je pozitivno u ovoj novoj priči jeste da ovaj konkurs neće imati ograničenje, znači prijavljivanje će ići sve dok ima sredstava, i sama realizacija mera koje budu ugovorene u ovom trenutku, na primjer u oktobru, u novembru, neće biti uslovljena sa završetkom ove kalendarske godine, nego po logici stvari biće prebačeno i za iduću godinu, s tim što ćemo da imamo taj neki kontinuitet, da i sledeće prijave od januara meseca isto krenu da se realizuju pojedinačno. Znači, u zavisnosti od svakog ugovora, svake prijave, od dinamike koje naš građanin ugovori sa izvođačem radova, ti projekti će biti tako realizovani. Nećemo biti, uslovno rečeno, strogi da gledamo da se ti poslovi završe onim rokovima kako je bilo prošle i preprošle godine. Biće definisano, znači, ali će to biti primereni rokovi, imajući u vidu, znači, i trenutak kada se raspisuje konkurs, znači sada početak oktobra, kada je na izmaku građevinska sezona za većinu radova, tako da ćemo sve te elemente imati u vidu kada definišemo ugovor koji je osnov, znači, za realizaciju svih tih radova.